Anđela Đuričić je noćas potpuno iznenada raskinula sa Zvezdanom Slavnićem. Zbog njegovog razgovora sa Majom Marinković, a onda su uslijedili nervni slomovi, jedan za drugim. Đuričićeva je prvo se izvinjavala svom dečku, svega što mu je rekla i što je raskinula, ali kako je ostajao hladan kao led, ona je sve više kuvala. Potom mu je prišla dok je sedao u dnevnoj sobi, želeći da mu napravi doručak, što je on odbio, a onda je definitivno izgubila kontrolu nad sobom i haos je počeo. Anđela je vrištala na kapiji, opkoljena obezbeđenjem i ostalim zadrugarima i od produkcije zahtevala da je puste da izađe napolje. A kada to nije učinjeno, počela je da se penje po zidu pokušavajući da ga preskoči. Zvezdan je njen slom nemo posmatrao sa stepeništa ispred kuće, ali Đuričićeva se nije smirivala. Sljedeći snimak koji kruži društvenim mrežama pokazuje da na kraju produkcija odlučila da Anđelu izvede iz zadruge, a potom je vraćena u reality, međutim i dalje bila u nervnom rastrojstvu. Ona je u pratnje obezbeđenju ušla na imanje, a odmah počela da šutira i lomi po imanju.